Pozdravite broj 0800 200 201, SOS telefon za sprečavanje nasilja u školama. Javit će vam se stručno lice Ministarstva prosvete i nauke. Molimo vas, sačekajte. Žao nam je, svi operateri su trenutno zauzeti. Pokušajte kasnije. Ovaj poziv je besplatan. Dobili ste broj 0800 200 201, SOS telefon za sprečavanje nasilja u školama. Javit će vam se stručno lice Ministarstva prosvete i nauke. Molimo vas, sačekajte. Žao nam je, svi operateri su trenutno zauzeti. Pokušajte kasnije. Žao nam je, svi operateri su trenutno zauzeti. Pokušajte kasnije. Liniju Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ovaj poziv je besplatan. Dobili ste MTS govornu poštu. Pozvani korisnik trenutno nije dostupan. Posle zvučnog signala ostavite poruku.